Drogovi drugarice, ovo je upravnik naše nove voskarske zadruge, drug Bora Šnajder. Živio! Drugovi i drugarice, naše odlučne i nepokolebljive žive! I naši nesalomljivi žive! I naše nedvosmislene živele, živele, živele! I nepromočivi živeli! Mračne i trule kugle, jaruke, zasede, reakcionarne! Umrlo je to! Tako je! Svaki pedaj! I grudva, i grud obran. Bilo je, drugovi, u prošlosti mnogo toga. Mnogo je samo kad biju. Čuti! Ko to tamo u zadnjim redovima karikira? Šta ti je, Vitor? Ko si ti sad protiv strica? Mile, nemoj ti meni da soliš pamet. Neću ja da se držim po strani. Tako je! Baš zato što je to tako, drugovi, stišajte duhove. Imaćemo mi u budućnosti još mnogo kumure sa takvima. Zato je sada najvažnije da zguznemo naše redove. Tako je! I da se odmah svi javno žigošemo. E, ko šta radi, mi se samo u crne knjige upisujemo. Jedan drugome grob kopam. Dobro, kaže, drug pitlja. Drug govornik je sad lepo rekao da ne treba da se diže uka buka, nego treba svi da se zguznemo, jel? Tako je! Jel ima kome sta nejasno? Nema, ajde. Nema.